Šta to radiš? Da te vidim. Ma šta to radiš? Ej ti! Šta to radiš? A? Čije to stomak? Aha, vidi kakav ti je stomačić. Ej ti, a gdje ti je žirafa tvoja? Je tvoja, draga, žirafa. Devojčice. Šta to radiš? Šta to radiš? A? Čije je to stomak? To Megicin stomak. Hoćemo se presući.